準備か。ではでは。マギアブラ。はいはいはい。А вы начали. Можете попробовать ответить на вечное питание, да ли е более бурек или су более чевапи? Хочет прыгать. Тешка дебата. Наиболее да одма поделим. Чекай. Reći da nazdravimo. Jebeš ga. Evo da nazdravimo, prvo ajmo svi. Opa! Ajmo malo tiše! Tiše! Znači ovako, moja ekipa i ja mislimo da ova debata uopće nije potrebna, ali eto, smislili smo par odgovora vamo tamo. Kao prvo bure, zašto je bure bolje? Kao prvo mota se. Kao drugo, košta siću, dobro prije bio jeftinije, ali sad je 9 kuna. Kao treće, mastanje, a što je masnije, to je slasnije. Kao četvrtu, s kombinacijom i jogurtom, dajte molim vas. Pa mislim da to... Da trebamo isto. Dalje, od jednog burika se najdeš, ali od jednog čevapa ne moš, mislim. Dalje, liječimo muruk. Dolazi u različitim oblicima, a svi znamo da ga baka pravi najbolji i to po tradicionalnoj recepturi. Pa nije! Dobro ti šira se. Dobro, ajmo jedan za ćevape. S lukom tako je. Dakle, burek se sla... ovaj. Burek se sla... Malo približi mi to. Dakle, ćevapi slažu se s ajvarom, kajmakom i lukom, dakle ima diverzitet. Dalje, nema zabune, ćevapi su ćevapi, neće ti neko valit sidnicu. Ćevapa zna bi 10, burek je samo 1. Ćevapi i pivo je bolje od bureka i jogurta. Druga je odvest malu na burek, nije na ćevape. Nije istina! Vodio si na burek mi je rekao. Nikad nisam jeo ćevape sa sirom i neću. Postoji šiš ćevap, ne i šiš burek. Za kraj, ćevap je pojest ćevap.